sa bojila. Pa to je onako nevjerojatno jedna energija. Mislim, ja već svih ovih godina srećem ljude koji ove mi pišu pesme, poklanjaju, od igrački do raznih pisana sastava, nose moj lik na svom telu, citate mojih pesama, šalju mi, ne znam, pokloni i kada dođem u Bunjevcu, mi komšija otvori šta je sve stiglo, kao i danas su svi lokali u mom naselju preplavljeni poklonima od fanova. Znači, meni samo dolaze poruke u tom i tom restoranu, imate poklon ostavljen, ne znam, broj telefona, taj taj. Ovo i ne znam, da sad ne reklamiram, imate to i to vam. Ja samo sutra treba da ustanem da odmaram, da sakupim sve poklone po lokalu. I to ću učiniti sa zadovoljstvom. Da li ima neki jasno? Pa, nažalost, ne. Jako, jako me je ovo onako istrpelo, a i hoću da ispoštujem